Očekujem se utakmica protiv Crvene zvezde, aktuelnog državnog prvaka i osvajača ABA lige. Zaista očekujem jedan veliki spektakl u Staroj Pazovi. Ovo je utakmica koja je najveća u istoriji našeg kluba. Mislim da ćemo, da ćemo zaista, zaista bi voleo da svi uživamo u njoj i da bude jedna prava košarkaška predstava. Ne bih puno trošio reći o ovoj ekipi koja nam dolazi. To je Crvena zvezda, svi znamo o kome se radi. Hala je rasprodata, bit će puna. I na nama je da damo što bolji otpor njima i da pokušamo da, ne kažem, savladamo, ali da se borimo maksimalno pa šta bude.